Lovačko društvo Jedinstvo Aradac ima dugu tradiciju i osnovano je pre 75 godina, a trenutno broji 72 člana, ima 15 počasnih članova, lovaca koji su svojim dogogodišnjim radom i zalaganjem zaslužili to zvanje, ističe predsjednik društva Saša Trifunjagić. On je za našu televiziju predstavio ovo društvo, govorio o aktivnostima lovaca, ali i pokrenuo važnu temu, afričku kugu divljih svinja i naglasio da jedno lovačko društvo ima veliku ulogu u suzbijenju ovog opasnog virusa. Hoće možemo se pohvaliti da imamo i brojan lovački podmladak. Znači imamo preko 20 ovaj 20 rodice, to su uglavnom deca naših članova. Ovaj ima među njima i dečaka i devojčica, što je opet dobra stvar. U, u evropskim zemljama udeo, na primjer, žena lovaca je oko 30%, dok je to kod nas u Srbiji jako, jako malo koje meri se u promilima. Lovačko društvo jedinstvo Aradac gazduje sa 7600 hektara, nalazi se u lovištu Tisa, znači kojim gazduje lovačko udruženje grada Zrenjanina. U sastavu tog lovačkog udruženja grada Zrenjanina nalazi se 22 lovačka društva, odnosno to su društva iz svih naseljenih mesta naše, naše opštine. Predsednik udruženja grada Zrenjanina, koja je naša krovna organizacija, je dr. Popov Dušan, koji je takođe član našeg lovačkog društva. Mi smo učlenjeni u Lovački savez Vojvodine, a preko lovačkog saveza članovi smo lovačkog saveza iz Srbije. Trenutno je ovaj zimski period od aktivnosti završavaju se znači lov na krupnu divljač, konkretno na srneću i radi se intenzivno na prihrani, znači zimskoj prihrani divljači, znači pune se hranilice sa kukuruzom dopunjavaju se sa ovaj solišta sa solju. Imamo dobru saradnju sa drugim subjektima, ovaj u okruženju kao što je šumsko gazdinstvo Banat Zrenjanin, izuzetnu dobru saradnju sa ja ustanovom rezervati prirode sa kojima smo zajednički napravili jedan pilot projekat hranilišta za orlove belorepane. Pogrešna su mišljenja da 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 su lovci ovaj da kažemo štetni za okruženje, prirodno i to, da bi neko bio lovac, znači on mora da je uzoran građanin. Znači, da bi bio lovac ne sme da ima ni jednu prekrašenu, ni jednu krivičnu prijavu, znači moraju biti uzorni građani da bi mogli dobiti lovačko oružje. Poenta sam, samog lova nije lov, nego uzgoj i zaštita divljači, a taj Ta komponenta samog tog lova je tek jedan najzadnji i najmanji segment cele te organizacije. Želimo da decu odvratimo od, od, od igrica, kompjutera, od alkohola, od droge. Imamo razne aktivnosti, znači pravimo i one kućice za ptice, držimo im predavanja, znači upoznajemo ih upoznajemo ih sa živim svetom okruženja, mnoga deca ni ne znaju koje sve životinje ovaj postoje, znači tu u našem okruženju. Sarađujemo čak znači preko preko škola i predmeta biologije ovaj, i tu, tu su oni uključeni sa upoznavanjem rezervata prirode koji je ustanovljen na ovom području, obilaze, znači, deca i sa školom taj rezervat prirodi i preko svojih roditelja koji su lovci, su oni to zavoleli. Jedna od aktualnih tema, pogotovo prošle godine, je bila Afrička kuga svinja, međutim i ove godine negde u, oku, u okolini Pirota pojavila se i Afrička kuga divljih svinja sad ne znamo nemamo informacije da li ona može da da se registruje i ovde i vrlo lako se prenosi na koji način jedno lovačko udruženje sprečava usbijanje ovog virusa lovci i lovačke organizacije su veoma bitna karika u sprečavanju te pojave te bolesti e, veterinarski institut instituti stručnjaci veterinarski su posebnu ulogu dali lovcima i koje mere da preduzimamo u samim lovištima kojima gazdujemo, tako da se te mere ogledaju u, u sledećem. Znači, kontinuirano praćenje stanja populacije divljih svinja u lovištu. Znači, mi lovci ovaj, pratimo stanje, znači, 24 časa, što se kaže dnevno, stanje populacije divljih svinja. Znači, postavljamo trail kamere, to su znači, kamere koje snimaju ovaj divljač u lovištu pratimo te snimke znači pratimo čopore svinja i na nedeljno na sastancima izveštavamo ako primetimo na primjer, da da se desilo da je neki čopor svinja jednostavno nestao znači tu je takođe saradnja pošto divlje svinje imaju veliki radijus skretanja mora biti dobra saradnja svih lovačkih ovaj organizacija u okruženju I e, drugi segment je sam lov. Znači, prilikom odstrela divlje svinje, obaveza lovaca je da ovaj u skladu sa propisima veterine uzimaju određene uzorke od odstrenja divlje svinje i dostave veterinarskom institutu. Znači, e, prilikom odstrela uzima se u sterilnoj ampuli e, krv, e, uzimaju se tonzile, odnosno krajnici, e, deo slezine, i to se daje ovaj na analizu, znači priliko svakog odstrela. E, divljač koja se odstreli, divlja svinja, se mora, znači, o, posle odstrela skladištiti u objektu za privremeno skladištenje divljači koje poseduje lovačko društvo Jedinstvo Aradac i koje je registrovano i dogod ne stignu rezultati instituta da je ovaj u redu, znači da nema virusa afričke kuge, to znači ta divljač ne sme da se pušta u upotrebu, znači da se sa njom ovaj Manipuliš. Nadamo se da smo uspeli da razbijemo sve loše predrasude o lovcima, ali da su i oni uticali na ljude da doprinesu očuvanju prirode i životne sredine.